Ok, pozdrav svima, ja sam Scarfinger iz Pitchfight Pictures-a, a sa mnom je... Bojan Vukadinović iz Udruženja sa Korbana. Jeste, teta, tako reći. Tako je, deda, vodlog, zove me kako doćiš, kao teta. Znam, deda, zašto ih snimamo? Evo, kao što znate, od 15. do 17. decembra bit će Gamescon na Beogradskom sajmu i nas dvojica ćemo da budemo tamo na 3. dana, 17. Od 16. časova. Da, u 16, u 4, da, to je 4 popodne, jel te, na Skveđu. I ono čemu ćemo pričamo je jako interesantna tema. U svetlu popularnosti ovih filmova po stripu, ono što ćemo, o čemu ćemo pričamo su filmovi koji nisu baš toliko bili ili ti, ono što je bio prvenac, od čega se razvila cijela ta priča, ili ti ono što je bolelo pre nego što je postalo iole zanimljivo. Iole, interesantno, nisu našli neki, da kažemo, model po kome se to snima, bilo je raznih, da kažu, tumaranja po mraku, pa tako, u tom tumaranju po mraku je ispadalo je svašta, to je ono prvi mačići, faktički. Upravo onako, prvi mačići bacaju, prvi prasići se kolju. Prvi prasići se kolju, prvi mačići se bacaju, samo buće ono. Uglavnom o tim bućevima će biti uglavnom, to će biti najgori filmovi rađeni po stripu, u periodu od 80-ih pa do 2010-ih. Nešto malo gore dole, ali to mu u suštini dođe taj okvir nešto, koji smo odlučili. Tako nešto. Znam da ima filmova po stripu iz 70-ih također, ali... O tim traumama ne želimo da pričamo. Ako će pričati s nekim o tome, to će biti sa svojim psihologom, a ne sa vama. Jest, zato što da postojanje loših filmova podrazumijeva postojanje dobrih filmova iz tog perioda, a to nažalost nije slučaj, tako da bi nam trebalo mnogo više vremena za to. Upravo to. Evo uglavnom, ako hoćete da vidite zašto je 1997. bila najgora godina u istoriji. Kako je Mustafa Nadarović glumio u Kapitanu Americi, to je Izet Fazdinović, jel te glumio u Kapitanu Americi? I kako su bradavice na Batmanovom kostimu zapečatile karijeru. Da, jubilno sve u pojam tog momenta kad se pojavili. Jubilno sve u pojam, oni svetla je to. I zašto Fantastic Four ne može da ima dobar film, nikako. Nikad više. I pored svega tih pokušaja, i kako je Tobey Maguire glumio lesbejku u Spider-Manu 3 i ostalo. Sve u svemu, mnogo treši filmova i uništavanje snova dečijih, tako da dođite da čujete što ima da kažemo. Mi smo mnogo se priključili da učestvujete sa nama da u isto vreme... Da, dođite da slušate da učestvujete ako imate neki predlog još koji smo možda zaboravili, tako to. Tako sve u svemu, vidimo se 17. Pozdrav svima i to je to. Pozdrav, ćao!